Uoči Malog Božića mesna zajednica Vojka nagrađuje sugrađane koji su u prethodnoj godini bili uspešni i trudili se da urade nešto najbolje za sebe i svoje selo. Priznanja su ustanovljena za najuspešnije u privredi, kulturi, sportu, bira se najuređenije dvorište, ali i zaslužni građanin, a kao agrarna sredina Vojka svakako vodi računa o poljoprivrednicima. Za najuspešnijeg poljoprivrednika u 2016. godini proglašen je Miodrag Vujin, koji obrađuje oko 80 jutara zemlje, svoje, ali i u zakupu, gaji kukuruz, žito, soju i suncokret. Vojčani ga znaju kao dobrodušnog čoveka koji je domaćin na Pudarskim danima u Čortanovcima, a za proslavu 6 vekova Vojke poklonio je selu bika. Volim ljude, voli mene ljudi, ja se družim sa svima, ja se ne tučem ni s kim, ja se ne svađam s nikim, malo i kome povredi, ja mu praštam, takva je moja ovako navika. I šta ja znam dalje šta da vam kažem, volim Vojku, volim sve ljude iz Vojke, volim Vojčane moje, volim i ove ljude koji su došli, ipak su oni teškom mukom došli. Ne do Bog da smo mi morali da odemo, da ostavimo naša ovde imanja i bogatstva. Ja im se divim što su ljudi vredni, radni i bore se za život i već su to pravi domaćini. Ja sam zemlju uvek voleo i to jako i od malena. I još dok se radio s konjima, otac me upućivo da orem i radim. Čekat plug nisam mogao da dignem na kola, nego ga zakačem za kola i vučem kuće, otac mi pao s duda, bio polomio kuki, nije mogu da radi, a ja sam mlad, jako počeo to da radim. I danas strašno volim zemlju. I ne bi je dao ni za kakve, da budem direktor neke firme. Ja ne bi dao moju zemlju. I ona je meni uvek draga, ikad ne rodi, ikad rodi. Uvek nešto rodi. Ako je suša, to je od Boga. Ako je led, i to je od Boga. Ako rodi prosečno, onda imamo dobru cenu. Ako rodi malo bolje, onda nas malo u cene, ali opet je to isto. Ako rodi više, kao jeftinije, ali nije. Kad rodi žita, recimo ove godine, ja sam imao na parcelama žito po 45 meteri, a sin mi je tvrdio da je na jednoj parceli bilo više nego 45 meteri. Ali dobro, na nekoj ima malo više, na nekoj ima malo manje, i onda kad se to poklopi, 40 meteri prosek kad ima žita, to je za jednog zemljoradnika dobro. E sad što su ti dugovi bili nenormalno, to džubres i to seme, to već nije tako zgodno. I ko plati, komba i sve. Međutim, mi se služimo, ostavljamo naše seme, imamo naš kombaj koji vrše, imamo sve naše mašine koje obrađuju, recimo, od tanjirače pa do ciklona i vršalice. Sve uradimo sami. Kukuruz je rodi izvanredno ove godine. Ja mislim da mi posjedujemo najmanje jedno 10 vagona zrna kukuruza, možda malo i više, daleko ljudi imaju mnoge više, ali mi smo jedni prosečni zemljoradnici. Soju nismo sejali ranije, ali sad je sejemo, kako žito malo nema pravu cenu i šta znam, mi smo krenuli na soju i ona nam je rodila ove godine, nije tako puno rodila. Bio je prosek, neko kaže imao sam 20 meteri, neko kaže 18, šta znam, ali nisu ni sve njive iste. A vi se ujedno bavite istočarstvom, šta imate sve u kući? Pa evo ovako, ja kao prvo nisam imao ni jednu kozu kad sam počeo da živim. Da ne bi bilo da se hvalim, ja i moja supruga, mi smo tako krenuli. Ali brzo smo savladali mnoge teškoće, ja smatram da smo bili vredni i čuvarni, a imali smo mali sreće. Imali smo malo pomoći od njenih roditelja, od mog oca posle, od mog strica koji mi je dao plac na centru, tamo sam sagradio novu kuću sa 3 lokala. To je jedno veliko bogatstvo. I mislim da to ne bi smeo da pocenim te moje dedove koji su bili vredni, radni, čuvarni. Kad je u pitanju stočarstvo, reče ovako, nisam imao ni kozu jedno nisam imao, ali krenulo je tako polako. Zadnja jedna godina unazad došlo je da imam 31-32 komada goveda, grla, krupne stoke. I tu smo ja i sin imao mi silu komboj, sekli dosta te kukuzojne. Mi smo to izranjivali vrlo lako zato što smo imali dosta naše zemlje. Nismo imali problem po 5 jutara, deter, naša presa, naše sve. I jedino
tu je sin povlačio malo više i po vrućini i po bacanju tibala i tako, ali ja s njime. Tako da smo malo sad smanjili, ali imamo opet 17-18 komada goveda. A gdje vi prodajete mleko ili šta radite? Pa ja stalno nosim mleko na mlekaru, nosio sam tu na našu vojačku mlekaru stalno bio i mlekare su se menjale, a ja nikad. Ja sam stalno muzo krave i stalno nosio mleko i stalno doprinosio lepe novce kući. Ovo je ono novaca više nego mnogi, ali je tako, ono služi za to. Odnesem mleko i ovako imamo troja kola, vozimo i jedna neispravna. I sam troši gorivo. Ali 2 godine unazad sam nešto računao. Dam ja i po komšiluku tu malo 20 litara za sir podlivaj, za zemu kad im popali. Ja sam imao preko 50.000 litara godišnje, ako sam dobro kazao, preko 50.000 litara. To nije malo. I uvek sam, večito sam ja to s biciklom odguram i ovo, oći i sin s kolima i oni kažu, ajde jo. Ali ja volim, ne puštam taj posao, kad odem na centar, onda nas ima 10. Tako. I mi odmah kupujemo pivo, sedimo, družimo se. Najuspešniji privrednik je Nenad Jokarić, vlasnik firme Jokarić Gradnja, čija je pretežna delatnost izgradnja stambenih i nestambenih objekata. Ja sam ovu firmu nasledio od oca. Kao mali se bavim ovim poslom, da sam ja iz drugog sveta. Ja sam završio elektrotehničku školu, ali ticam okolnosti tako kako je ovih ratnih dešavanja, tako posla nije bilo. Sa ocom sam radio i tako nastavio i evo već sam u tom poslu 23 godine otprilike i tako da sam imao već neko iskustvo. A gde ste radili, šta ste radili, šta je to ostalo kao onaj vidljiv trag vaše firme, neki objekti možda u Pazovi, Vojki ili negdje dalje? Pa mi smo relativno mala firma, dugog veka, ali nešto ništa veliko i radili smo tako te industrijske objekte, tim sistem recimo u Novoj Pazovi, ovdje u Vojki, prvu fabriku njima i tako neki manje ove individualne kuće u Branislavu Ćurčinovu kuću u Leninovoj, to je jedna od najlepših kuća tu u Vojki i tako. Kapelu smo radili ovu u Vojki i tako. Koliko imate radnika i kako ide posao? Pa, hvala Bogu, eto, koliko već radimo. Nikad nije bilo da sutra nemam šta da radim, ne posao. I radnik, ima nas 6 i ja sam 7 radnik u firmi. I radnici su kod mene zaposleni u osnivanje firme, znači faktički od ove nove firme, od 2011. I ima radnika koji radi već i 20 godina i tako da. Vi imate vašu mehanizaciju? Da, imamo jedan rovokopač, imamo neki utovarivač, kamione i tako po potrebi posla, tako i obnavljamo, savršavamo se i kažete posla ima, imate 6 zaposlenih radnika, koliko tu i vlasnici moraju da rade ili su oni samo šefovi? Pa ne, vlasnici su uglavnom radnici. Ja radim dugo, kako kad, po potrebi posla, ali uglavnom radim. Tako sam i naučio i od oca i on je dugo radio, ja malo sam malo iskiviram, pa malo ne, ali uglavnom ima posla puno, pa mora da se pomogne. Pošto se poslovi menjaju. Drugi su i materijali nego što su ranije bili, malo se usavršavamo i malo je neki put teže doći do posla, pa onda konkurencija kako, pa se svi prilagodimo situaciji, ali uglavnom, pošto imamo veliku tradiciju od ranije, tako da nam to nije problem. Planiramo proširenje, a kako će to da bude, vidjet ćemo. I to spram posla i... Od čega zavisi opstanak na tržištu, evo preko 2 decenije, kako ste vi tu firma i prekažete postojala, šta je potrebno za opstanak, za dobro poslovanje? Pa, najveća stvar je podrška porodice. Mi smo u našoj kući svi u tom poslu. Znači, od moje majke, koja je od ranije, moje supruge, koja nama obavlja neke poslove administrativne, ili tako, a i da ti pruža ono što radiš. Znači, ako tu nema
onda mislim da nema tu nekako ni opstanka. Znači da ti je stalo, da ti je stalo do napretka, da ti je stalo do nekog savršavanja. I pošto sam ja to nasledio, meni je to cilj sad da to proširim i tako, zato mi je to i to me nešto i vodi da ka nekom napretku. I znači, u pitanju je porodična firma, u stvari porodični posao, kao što kažete, i tu je potrebno da bude cela porodica ujedinjena i na okupu da bi moglo da se opstaje na tržištu. Tako je, da. Pa ne znam, na ovo vreme, kako je, ne znam kako da vam objasnim, ja sam, kao što sam rekao, iz drugog sveta. Ja sam sve mislio, neću da se bavim više do 2000. godine, neću da iz ovog posla ću izaći, ali tako kako je posao tražio, ja sam se tako usavršavao i to i porodica me je terala i otac me nije hteo, pošto je taj posao relativno i težak, nemoj to, ovo, ono, ali ja sam to malo posao modernizovao, usavršio i tako da je to nama već igranje na poslu, mi se poslom tako bavimo čisto. Čisto je posao veliko zadovoljstvo i još kad te porodica podržava i kad svi su uz to, onda nije nikakav problem. Vlasnici najuređenijeg dvorišta su Anka i Svetozar Božić. Posebno je upečatljiva sama kuća, u sremačkom stilu, na duž građena. U dvorištu je svaki kutak osmišljen sa dosta lepih i prikladnih detalja, pa svakako i ceo ambijent dolazi do izražaja. Po Svetozare, čije su ove ideje, ko je realizovao, ko je sve ove ukrase napravio po dvorištu? Pa, to je bila moja ideja koju sam tako želio, pa sam dosta toga i ostvario, a uz pomoć i supruge. Imala i ona tu, ima svoga učešća, pa smo tako zajednički to smo obavili koliko smo mogli i imali i tako. Vi ste za ukras tu postavili bicikl, ali imate i bunare. Pa imam, to su ukrasni bunari koji ima jedna mala tradicija koja još uvijek potpunjava neke praznine i tako tu se. Oko toga smo se zabavio malo vreme, a i lepo i za vidjeti tako. Vi niste rodom iz Vojke, odakle ste i da li je možda deo vaših kraja u stvari prenet sad u ovaj deo bašte? Ima tu stvari koje smo prenijeli sa Korduna, ali pošto smo ovde u Sremu, nam je dobro sad i ovde. Da. Tako da smo to uskladili malo sremskog, malo kordunaškog običaja i tako imamo to. Po tradiciji da još uvijek održavamo to koliko možemo. Anka, kaže suprug da vi također pomažete svakako. Koji je vaš deo obaveza oko uređivanja dvorišta? Kad dođe do ideje, ja onda to da snimim tu ideju i onda se dogovorim da li je dobro ili nije i onda kako ćemo da ga postavimo, kako ćemo da usmjerimo. E, onda je moj dio još posla da uredim sa cvijećem, da ukrasim. Ja ti volim cvijeće, sve imam i ruže i nisko i to, ali to kad je u zim ne možem da održavam, ali proljeće i ljeto s tim se zabavljam da mi je to tako lijepo i onda i on ako kaže nekad meni nije to ovo dobro i onda mi tako zajednički sve to napravimo. On, hvala Bogu, kako bi te rekla, ručno od drveta je, ima taj stil da to zna sve da pravi i eto kad smo došli bilo nam je mnogo neobično jer mi smo i tamo živjeli drugovačijim života i mi smo roditelji sa 4 djece koje smo stvarno sa ponosom mogu da kažem imamo da smo i othranili pravedno, na pravi put izveli, svi škole završili, svi su sad ovde, Novi Sad, Beograd i Niš i 5 unučadi odrasli veliki isto sa ponosom i sve njima je najveće zadovoljstvo i njima to što radimo činimo kad oni dođu da ih usrećimo, da imaju gdje doći, da se ponose sa svojim dedom i babom, da pravimo uvek i rođendane i kad je Uskrs i zajednički Božić, slavu, svi nam dođu. Dolazeći kod vas mi smo vidjeli i Sneška Belića i bilo nam je jasno da dolazimo na pravu adresu. Jeste, jeste. I to isto, to je bilo kod nas i na Kordunu. Isto smo tako bili, isto to je volio, zadovoljstvo smo pravili našoj djeci i unučadi i to nam je ostalo. Dok sam bila na Kordunu, sijali smo ono lijepa kata i one, znaš, jednostavnije, ali uvijek sam bila imala cvijeća i kućnoga i sve. A sad imam isto više, ali nema ova kuća, nema toliko svjetlosti, pa ne mogu da održim zimsko.
kao ono preko zime, to mi je malo, ali šta ćeš, onda kad počne proleće rano, onda krenem i tako. S čim počinje proleće, a šta, i šta najviše volite od cveća? Pa najprvo ti lale, pa onda prkos, pa znaš sve kako redom ide proljećne, to koje su ranije, tako i kreće. I onda poslije sve onaj redom, sad da ih već i ne nabrajam, sve redom onaj koje idu proljeto, kako god koje raste, kako bi rekla, zimski period do proljeće, ljeto, tako ih ja imam, do zime i do skroz. A zalivanje, plevljenje, okopavanje, je li to vaš posao? Moj posao. Njegovo je ovako, on je ovo sve da ručno što radi sa drvetom, sa crepom, to da ukrašava, betonira da zaradi neki dinar, a i tako. I onda smo talen, kad smo krenuli, nismo mogli više da radimo u polju, onda je on instalira i napravi pečenjeru. Sam je, kako, ali to je običaj Korduna, kako smo mi pekli na drva, ne ovdje kako imaju furne i šta znam, bi to sve poštujemo, ali ovo je baš običaj. I tako je on i napisao da se zna pečenjera Kordun. To je običaj Korduna. I o to završeno ili možda imate još neke ideje za neke ukrase? Nisam još sve završio, ali zima me malo sprečila, došlo je recimo do ti sad hladni dan da se ne može da radi, a na proljeće ćemo još nešto, morat ćemo da nešto, neke napravimo novacije, da se to malo još ukrasi bolje i tako. Priznanje zaslužnog građanina posthumno je dodeljeno Stevanu Kudiću, čiji je kulturni i društveni rad ostao utkan u život Vojke, a za najboljeg radnika u kulturi proglašen je Dušan Lazić, osnivač prvog rock benda u selu koji se i danas bavi muzikom, a jedini je predstavnik Evrope u globalnom projektu o svakodnevnom životu ljudi na svim kontinentima. Sve je to u stvari samo amaterizam. Ja samo to tako gledam. Gledam to tako, jer je to u stvari bilo srećno vreme, te neke naše 50 i neke, koje su bile takve da su morale da iznedre samo amatere, bilo da su u pitanju sportisti, bilo da su u pitanju neke druge umetnosti. Amaterizam je tada bio u velikom usponu, prosto naprosto, mi nismo imali ništa, imali smo samo nas i onda smo morali tako da se branimo od dosade, od monotonije i pretvarali to u neku vrstu kulture. Vi ste znači u stvari osnovali prvi rock band u Vojki? To je bilo negde u sedmom razredu osnovne škole po ugledu na tada čuvene Beatlese i Stonese. Mi smo napravili jedan bend, za čudo je to bilo, ja mislim da je to bilo 66. godina. Naravno sa sklepanim instrumentima, imali smo radio aparat koji je trebao da posluži kao pojačalo, ne znam, neke magnete za gitaru pravljene i tako, uglavnom jako primitivno i na brzu ruku spremljeno, ali nama jako zainteresovanima. I svima oko nas to je bilo jako zanimljivo. Počeli ste kao roker, ostali roker u duši do danas, ali u stvari vi se nalazite i u ostalim vrstama muzike, evo pevate i u crkvenom horu. I to ću reći, ali nakon te neke rock'n'roll faze, kad smo se poženili, tako da kažem, postali porodični ljudi, ta neka naša družina, neko je dao ideju da počnemo sa tamburama. I osnovali smo tamburaški orkestar, to nam je bilo jako zanimljivo. E onda u jednom momentu, mislim da je to bilo 2000. godine, u našem parohijskom domu smo osnovali hor zajedno sa našim sveštenicima i to je jedno vreme bilo jako lepo i mislim da će se to morati svakako nastaviti, ja se nadam. Šta je to još lepo kada se prisjetite svih onih godina i muzike iza vas? Pa, setim se tih ljudi koji su tada značajno vukli. Setim se Petra Radivojevića, setim se Pujde, Živkare, setim se takvih ljudi koji su se bavili tada pozorištem,
opet kažem amaterski, koji se bavili sportom, tada je bio čuveni Činana, jedino je tako mogao da nastane u Vojki. Danas i mnogo mlađi i tako dalje. Eto, to je moj utisak najjači. Trudite se, radite na tome da o muzičarima u Vojki i o Vojki znaju i izvan Srbije i na drugim kontinentima. Kakav je projekat u pitanju koji ste vi u stvari uradili? Radi se uglavnom da su neki ljudi tražili na svim kontinentima, tako da kažem, jednog prosečnog čoveka. Pa su našli u Brazilu jednog prosečnog čoveka, pa su našli, ne znam, u skandinavskim zemljama, pa su našli u Srbiji Duleta Lazića. Sticaj okolnosti, stvarno. I onda su bili kod mene, 24 sata su me snimali. Takva je bila obaveza, tako su mi objasnili. Znači, dve kamere su bile na izmence, non stop u mene uperene, oni su se, momci, smenjivali kako su znali i umeli, naravno i su bili vešti u tome. Moje je bilo, ja mi kažem, ljudi, ja nemam vremena da se s vama tu z... Oni kažu, da, to nama i treba. I znači, ja sam radio svoje poslove redovne, išao kod pčela, kosio travu, obavljao svoje redovne poslove, išao čak i na probu sa bendom uveče. Oni su sve to snimali pomno, znači 24 sata non stop. Polako shvatam da sam sve ovo vreme provedeno u svim tim oblicima kulture nekako sumirao, taložilo se to kod mene i sad sam ja to sve spojio u jednu jako lepu zanimaciju koja se zove pčelarstvo. Tu sam našao neku sublimaciju svega toga, malo možda čudno vam izgleda, ali tu sam otkrio konačno sebe i nekako sam baš jako zadovoljan sa tim i mislim da se mogu time baviti, što kažu, dugo. Eto, to su moji planovi, u tom pravcu idu, a muzika svakako će uvek biti, uvek, pomalo. Vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, malo društvo se skupilo iz grada, sve mladići iz drugih školskih dana, a na vratima doma uz plamen petrolejke se smešilo lice na nas. U oblasti sporta nagrađena je Mirjana Ragastovac, višestruki državni i dvostruki evropski prvak u modernom plesu i nosilac brojnih medalja u tenisu. Trenirala sam i ples, ali sada uglavnom samo tenis. Ti si učenica 8. razreda osnovne škole? Tako je. Od kada je to tenis postao tvoja velika ljubav i kako se to desilo? Pa prvo... Nije me toliko privlačilo, prvo je ovako ples me privlačio i to. Ja sam počela da treniram ples od svoje 3. godine, a tenis sam počela od 6. godine da treniram. U Pazovi, u Vojki ili gde? Da, u Pazovi. Da se prisjetimo svih tvojih uspeha i nagrada. Ja sam ove godine osvojila vojvođansko prvenstvo, osvojila sam Čačak Open, to je prva kategorija bila, osvojila sam... Novi Sad, otvoreno prvenstvo Novog Sada. Polufinalista sam otvorenog prvenstva Beograda na teniskom klubu Spinu. Polufinalista sam isto u otvorenom prvenstvu Šapca. Finalista sam na otvorenom prvenstvu Beograda. I tako ima još... uglavnom sam... petostruki finalista, imam 3 osvojena turnira i jedno 5-6 polufinala u ovoj godini. I bila sam na međunarodnom turniru u Nišu, ušla sam među najboljih 16 i sada trenutno zauzimam 789. mesto u svijetu. Tenis je vrlo popularan u posljednje vreme. Jeste, da, samo što to je u mlađim generacijama popularnije, jer već u ovim
starim generacijama zahteva mnogo odricanja i naravno tu mora i roditelji da učestvuju, da pratete, da finansiraju to sve. Koliko je odricanja potrebno? Koliko se ti odrižeš možda nekih stvari? Pa mnogo odricanja. Ja treniram svaki dan po dva sata tenis i sat i po do dva kondiciju. Usput imam i sparinge, idem u Pančevo na ovaj grupni treninge. I uglavnom jako je teško, leti, na primjer, dok su svi na bazenu, ti si na treningu, treniraš, trčiš i tako. Da li možda to znači da ti nekad zavidiš svojim drugaricama ili one zavide tebi? Pa ne znam sada da li ja njima zavidim. Ja nekako razmišljam o tome, nema veze, ti se trudi, treniraj, posle ćeš ti uživati i odmarati se. Tenis popularan, kao što rekao malo pre, možda neki tvoji idoli, neki teniseri naši koji su postigli velike svetske uspehe. Pa moji idoli, naravno Novak Đoković, on mi je idol od malena. U tvom okruženju, u tvom razredu ili tvojoj generaciji ima li još neko ko se bavi ovim sportom? Pa, nažalost, u Vojki ne znam nikog više da se bavi ovim sportom. A šta je to lepo u tenisu? Kako bi opisala šta je to lepo, zašto ga voliš i zašto i nadalje igraš, a pretpostavljam da ćeš igrati i nadalje? Pa tenis je lepo po tim turnirima. Ti kad odeš na turnir stečeš razne prijatelje, turnir traje i 5-6 dana, pa si tamo sa njima u hotelu, družite se i tako, onda imate razne sparinge sa njima i to sve. I onda tako, to je lepo da se družiš sa nekim, da budeš non stop sa ljudima koji rade iste stvari koji ti, koji su nekako na isti način isti kao ja, isto koji ja sve proživljavamo, pričamo i to. Neka želja, neki turnir gde bi voljela da odeš? Pa ja bi u ovoj godini htjela da osvojim jedan međunarodni turnir, to jest ETU, i voljela bi da odem na jedan ITF turnir i voljela bi da uđem u reprezentaciju sad na letnjem prvenstvu državnom. Vojčani su zahvalni precima iz proteklih vekova od kada Vojka postoji za ono što su im ostavili u ovom selu koje su otimali od močvara i stvorili plodno tlo za potomstvo, ali isto tako znaju da cene i one koji su svojim radom i trudom zadužili svoju okolinu, nečim lepim i korisnim u sadašnjosti. Plaketa mesne zajednice treba svima da posluži kao podstrek u daljem radu. Predstavlja znak da je njihov trud neko zapazio.